Uroš, odavno čekam ovu priliku da sednemo ovako na miru, da malo popričamo, s obzirom na to da ti ova godina bila puna, ne znam da li je ostalo još nešto i da li će ovo biti neko rezime, ali ovo razgovor s povodom, s obzirom da si se vratio iz Japana i da si, kako malo pre rekoh, u nekom polusnu još uvek. Pa da, te neke promene zona su me, da kažem, malo umorile. Menjali smo zonu iz Japana gde je plus 8 sati odnosu na našu, znači kada je ovde noć, tamo je jutro i obrnuto. Znači, kad je ovde jutro, tamo se spremi za spavanje. Da, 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 tako da je otprilike taj neki sistem i to je, ko je to radio i ko se, nadam se, ko je imao priliku da se bavi sportom, menjujući te zone, shvata kako je to, da kažem, neki teret i koliko to zapravo zamara, da to nije baš toliko jednostavno. Za obične ljude koji putuju svetom tako, pa menjaju zone, pa im treba vreme za prilagođavanje, a kamoli da, za vas sportiste da se spremite, da pripremite organizam za tako nešto. Pa ono, 3-4 dana koliko smo imali, ja nisam mogao da probijem na treningu, znači to je bilo užas. Zamarao sam se ono, samo što nisam gušenje imao, baš je bilo teško. Ali, hvala Bogu, što se tiče takmičenja, nekako smo tu kombinovali. Čak i još nismo od takmičenja. Kako je Neša izdržao sve ovo? Mnogo gore nego ja. Mnogo gore nego ja, ali ja sam kao mlađi, pa možda zbog toga. Razlika je velika. U vreme kada se ti tamo takmičio, recimo ovde bi spavao i obrnuto, kako si kombinovao, kako si pravio... Jesi imao mogućnosti da radiš treninge tamo gde će da se nadmećete? Kako su prošli ti prvi dani pre nego da krene Premier League? Generalno improvizacija neka. Gledali smo da, mislim, to bi trebalo da bude mnogo, da si imaju dva treninga dnevno jaka, ali nekako se to smo radili noseći, možda je to i najbolje, jer... kad osjetite sebi i svoj organizam, onda je to mnogo bolje. Ali duša neće, ti hoćeš, ali duša neće, spava se. Tako da smo gledali da probijemo na tim treninzima. U početku to je bilo, kažem, dosta teško. Znači, dosta teško prvi dan u Tokiju kad smo sleteli. To je bilo, ono, radim, treniram, ne mogu da se oznojim, ne mogu da se zadišem. Užas, ne znam kako tamo pišem taj osjećaj, ali vremenom kako se bližalo takmičenje, treninzi su išli bolje i generalno, mislim, nema sad tu nešto mnogo da se trenira pre tako neko veliko takmičenje, što ste radili pre toga, to će tada vam bude, samo je tu neki cilj da se održi ta neka, da kažem, forma, tonus mišića i da bude ceo nervni sistem pripremljen za takmičenje. Obišao si skoro ceo svet, si bio u Japanu do sada ili nisi? Nisam. Prvi put. U postojbini karate. I to čak kažu da je ovaj grad u stvari da je tamo karate rođen. Okinawa. Ne znam šta da kažem. To je nekako... Tražim neku simboliku tog takmiče. Ona lepša strana ovog sporta i svog odricanja, jer stvarno imam priliku nešto što nemaju drugi ljudi da vide i ono, zahvalan sam na tome i trudit ću se da, mislim, rekli ste, vidio sam to ceo svet, pa ono, čim se malo izađe, shvatite koliko ste mali, koliko je veliki svet u stvari, koliko ima tek da se vidi, tako da nadam se da neće da se završe moje putešestvije ovdje. I što se tiče sporta i ovako. Pre nego, s obzirom da si pametan momak, da si život organizovao na jedan veoma ozbiljan način, da studiraš, da ti je sve u životu potpuno jasno, ako tako mogu da kažem, šta si tamo u Japanu uočio, video neke detalje, neke razlike, pa i van sportske, sve ukupno tih pripremnih dana? Šta se razlikuje? Što se tiče Japana, to je neka druga planeta. Ne znam, to je nešto... Zato i pitam. Što mi, neću ja kažem Srbi, generalno Evropljani, nemamo priliku da se sretnemo sa time, znači ni približno. Jer je to neki njihov živi organizam koji funkcioniše, neki organizovani mravinjak, ali ovako nešto što je možda i najjači utisak iz cijele te putešestvije, to su sami ljudi. To je nevjerojatno koliko su to ljubazni ljudi, počeo od čistača ulice do nekih, ne znam, ljudi u odelu. To je stvarno nevjerojatno i to baš pričam, najljubazniji čovjek koga znam ovako iz nekog svog okruženja bi tamo bio možda neljubazan, mislim. To su nasmejani ljudi, radni, klanjaju se, dosta poštuju,
A što se tiče ovako ljudi iz karate, to je, mislim, to je nešto drugačije. Tu dobije smisao ceo sport. Generalno, tamo već dobija onu notu veštine, ne sporta. Veliko takmičenje, svetsko takmičenje, Premier Liga, pretpostavljam da je sve kompletno bilo na takvom nivou. Sve je bilo na vrhunskom nivou i prosto sam oduševljen, počeo od same sale, mislim, sala je Budokan, zove se Budokan, znači ona je namenjena, sad nisam, mislim da je samo za karate, ali verujem da je možda i za borilačke sportove i ono, prvi utisak kad se ulazi tamo u tu salu, stoji redar koji nam, kad vam kaže morate skinete patike, ulazite u dođo i to je to. Mislim, to je sala koja prima par hiljada ljudi, svi su bosi, dosta se poštuje i to je neverovatno. I malo pre si konstatovali smo vas i prvi put tamo. U kojoj meri si osjećao neki pritisak i šta se razlikovalo u japanskoj, da tako kažem, Premier ligi u odnosu na ovo ranije? Čisto psihološki. Da li je postao neki moment gde je nešto zaigralo u tebi pa se razlikovalo u odnosu na neke druge nastupe? Imaš ih mnogo. Pa, šta je tu bilo različito? To su turniri koji... Je li ovo ličilo na drugi ili je bilo drugačije? Ovako, što više imate takvih turnira, to ćete budete bolje takmičar. Makar samo gledali, tako to je. Sam siguran. Ne znam, nekako, trudio sam se baš da ne razmišljam o tome, jer kada bi stvarao sebi pritisak, ok, otišao si u Japan, treba da opravdaš to, treba da... Onda bi samo sebi... Da. Sebi bi samo neki teret stvorio. Trudio sam se da uživam maksimalno u tome. A ovako jer... sam pristup svega... Od početka do kraja takmičenja. Totalno drugačije. Sve na svom mestu. Sve na svom mestu, ali dosta se razlikuje od ostalih Premier Liga na kojima sam bio. I od samog svetskog prvenstva i evropskog, to neću da klasifikujem ovde, zato što su to neki turniri koji ne mogu da se svrstaju. To nisu turniri, to je nešto za šta se svi spremaju i za šta se gine, bukvalno. Da. Ali ove Premier Lige su mini svetska prvenstva, koje su jaka, možda su nekad i jače od ovoga, zato što vi na svetskom prvenstvu i evropskom imate samo predstavnika, jednog predstavnika iz svake zemlje. Ovde su u kategoriji 4-5 Japanca, na primjer, bilo. Posebna priča u svemu ovome je Neša. Evo u kom smislu, kada si negde bio on ovde, on je to doživljavao na jedan način, čekao, strepeo, ti si mu slao poruke, on ih je proslađivao meni, ja sam ih objavljivao. A kako se on snašao tu oko tebe i u kojoj meri si osjećao neku sigurnost već u odnosu na to kada nema Neša? Pa ovako, mislim, Neša mi je ono, kao otac, bukvalno. Zato mislim, pitam. Odrasao sam s njim i jednostavno smo, razumemo se, ne znam, sad nije to neki poseban odnos ili bilo šta, jednostavno on vidi kad ja krećem zagrevanje, znači, tačno i to neko distanciranje, da ja budem u svom svetu, tipa dva sata pred mečeve. On te potpuno ne zna. Da, mislim, to je nešto što generalno ne smatram kao ništa čudno ili ništa ovako što je vredno da se spomene, da je različit u odnosu na bilo koje druge turnire. Mm-hmm. Ali video sam i po njemu i po sebi da od samog tog ulaska u salu za zagrevanja, gde su cela reprezentacija Japana, gde se svi klanju jedan drugom, gde svi ono, ne znam da li meditiraju, da li se istežu. To je neka, ne znam da li nešto snimao, ja sam to morao da zapazim, ali sam se trudio da budem u svom nekom svetu i da uopšte ne obraćam pažnju na te stvari. Ali ono, kad se okreneš, Neša je tu, da. To osjećanje postoje, ali tako? Tako da, iskreno, mislim da on imao veću tenziju nego ja. Zato što ono, kad se skinete u kimono, onda to nešto što radite svaki dan i nešto što ono, dođete, radite najbolje što možete i to je to. Mislim, nije to lako uopšte, ali ovako sa strane, pa to nekako čini mi se duže traje mnogo. Jer ovo najjače što je bilo do sada, gde si bio? Ovako, što se mene lično tiče, ne mogu da kažem da je to jače od svetskog prvenstva, zato što nije, ali što se mog nekog ličnog iskustva i mojih mečeva je nešto najjače sa čime sam se ja susreo. I imao sam najjače mečeve. Imao si, gledao sam, analizirao sam, veoma teške protivnike. Zato što su ovo seniori, ja sam nastupao na svetskim prvenstvima i evropskim za mlađe, bio sam u tim kategorijama. I tu se manje više znaju svi protivnici, istih su godina, niko sad tu ne može nešto da se preterano istakne iskustvo. Nastupao sam jednom, bio sam rezerva na svetskom prvenstvu u Bremenu. Ali biti rezerva je isto otprilike, mislim, prolazite kroz sve to, ali niste osetili tatami. Da. Imao sam dva evropska u Finskoj,
I u Istanbulu imao sam jedan meč koji sam izgubio, mislim, to je neko moje seniorsko iskustvo, ali to je, mislim, neka stepenica koja mora da se pređe da bi postali sigurna seniorska, siguran seniorski takmičar. Ali ove mečeve koje sam ja sad imao, mislim, radio sam s ljudima čije sam snimke gledao na YouTube-u. Mislim, taj Purša Binanac je... Ajmo redom, Neša, ja sam od Neša dobio u 6 ujutru neke prve informacije i prve slike. Imao si u žrebu broj gore visoko, među prvim brojevima. Imao si te mečeve protiv rivala koji su, boga mi, svi jaki i svi u vrhu. Pa ovako, mislim... Ajmo meč po meč. Meč po meč. Prvi meč je bio sa Švajcarcem. Švajcarac je ozbiljan takmičar, ozbiljan borac. Imao je, mislim, ja njega znam, 2010. u areni je radio za bronzu na svetskom prvenstvu. Radio s mojim drugarom Milošem iz reprezentacije. Miloš je njega tu dobio. Ne mogu da kažem da mi je bilo drago, ali mi je bilo draže nego sam dobio Aragu ili nekog takvog u prvom meču. Ozbiljan borac s ozbiljnim iskustvom, naravno tu sam razmenio s Milošem i hvala mu. Instrukcije šta da radi, kako da ga zatvorim. Generalno, mislim, ne može tu sad neka taktika da se spremi toliko, ali ako on kaže radi to, to i to, otprilike u podsvesti imate da se pazite toga. Znači, i to mi je dosta pomoglo i mogu da kažem da sam rešio tog borca koji je ozbiljan, onako, rutinski. Uvek postoji ono, jer postoji u karate ono, važno je taj prvi meč da vidim da probijem led. Najvažniji prvi meč. Ja, tako. Prvi meč možete izgubiti od kog hoćete, od nekog takmičara koji je onako nezgodan. Dobro, i to si dobio? To sam dobio, 2-0, siguran meč, vodio sam svoj ritam. Posle sam radio s Koreancem. Jesi nisi tu ispraznio, imao si... Ne, imao sam, ali generalno sam osjećao dosta, jer malo mi je bilo čudno, ali je malo takmičara bilo na premier ligi. 19 boraca, to ne... Pa daleko je Japan za mnoge bilo. Pa jeste, ali hoću da kažem da 19 takmičara nije nešto preterano, puno boraca, ali svi borci koji su tamo došli... Ali su svi dobri, prosejano je. Svi su bili vrhunski borci, znali su što dolaze tamo. Meč broj 2? Meč broj 2, radio sam s Koreancem, totalno druga škola, totalno drugi borac. Jesi imao takve protivnike od sada? Pa radio sam na svetskom u Guadalajari sa kineskim Makaom, otprilike tu neka slična škola, to su generalno nacije ogromne, tako da ne može da se kaže da... Šta je njihovo karakteristično? Pa generalno su dosta niži i dosta su brzi. Dosta su brzi, iskreno, ja kad sam ušao u meč sa Koreancem, bio sam fizički totalno dominantni, i duže ruke, i brži sam, i jači, bukvalno sve parametre sam imao na svojoj strani, i onda kad mi ušao na glavu, ništa mi nije bilo jasno. I probudio se tek posle pola meča, i on je pobeo 1-0, i posle se ja čupao, i tu je ta neka moja zrelost koju sam postigao svoje mečeva došla do izražaja napokon, da sam prelomio to u svoj korist. Taj meč koji na neki način možda bio i ono, ba ne izgubljen, ali na dobrom putu da se izgubi. I dobio si sa? Dobio sam sa 2-1. Sa 2-1 i to je bilo, imao sam, znači u karatu imate dve vrste kazni. Kazne za udarac i kaznu za izlazak. Ili za držanje, za neki nesportski potez. Ja sam imao za to neko držanje, za izlaske, imao sam kaznu pred diskvalifikaciju. Minut pred kraja. Što je... Što je, znači, bukvalno sudija koja se ne sviđa nešto, da li ste protivnika držali loše u klinču, može da diskvalifikuje. Ja sam se borio s tim i s rezultatskom njegovom prednošću. Znači, gubio sam 1-0, imao sam kaznu pred diskvalifikaciju. Imam utisak da je to prelomilo u tebi i da te, da tako kažemo, ojačalo. Pa normalno, mislim, nije mi prvi put da sam se nalazio u takvoj situaciji, ali znao sam da mogu da dobijem i znao sam da moram da dobijem taj meč, jednostavno, jer sam bolji. I dobio sam ga, hvala Bogu, ali moglo je to da bude... I treći meč, kako je bila razlika između jednog i drugog meča? E, pa treći meč, nekako su mi to bili... Baš zbog toga što je malo takmičara i sve išlo brzo mnogo. Pa to, može je dobro tako. Pa dobro je... Da se ne ohladi, pa čekaš. Nije, to jeste, ali naprijed mene za treći meč za polufinale bio sam iscrpljen skroz. Upravo zbog tih menjanja zona i zbog svega toga. I stvarno mi treći meč da radite s Puršavom, Siranci koja je kapiten ekipe, koja je aktivni svjetski prvak, ima medalje sa njihovih azijskih igara, sa svjetskih prvenstava, znači borac,
ne znam. Je on bio taj imali... najjače, najpoznatiji metal? Pa, jedan od jačih, tu su bili ta Japanaca Raga, Noah Beach, Purshab, ne znam ko je bio u drugom delu žreba, ali bilo je da. Ludilo koliko su bili dobri borci. I radio se s njim. I tu si krenuo dobro, koliko se sećam. 0-0. To je sa takvim borcima da radite 0-0, ne znam. I onda je bilo... Dobitak izglašavanja, bio je bolji, nema šta tu da se priča, bio je aktivniji. Moja neka taktika je bila da od nekih 2 minuta izguram nerešeno i posle da probam da zadnji minut, da ja tu nešto uradim. Ali kad radite s borcem koji je toliko iskustva ima i toliko nečeo... A šta si čuvao kao svoje oružje dok si sa njim radio? Šta si čekao? Ok, ajde ako mi padne to i to. Pa čekao sam, znate, kad radite tako neke velike meče, ne možete da imate jasnu taktiku u glavi, radit ću mu to i to. Nego ono što utrči. To je bukvalno, ne znam kako to, ali to je milisekunda koja vam se jednostavno otvori i koju iskoristite ili ne, ili će onda iskoristiti. Znači, bukvalno je to. Ja sam tu bio nekoj defanzivi, pokrivao se lepo, bukvalno, mislim... Ne znam, nisam gledao... Jesi ga čekao na koju... Nisam gledao meč, čekao sam ga iskreno, čekao sam na Đaku u telo. A to? Nije došao, mislim, ozbiljen je borac. U napadu, iskreno, nisam imao neko rešenje. To je dosta parametar, ali iskreno ja sam zadovoljen tim mečem. I to je bio meč za... Za finale, to je bilo. 0-0, sudije su odlučile da je on bio bolji, mislim, ja sam znao kad je došlo, kad nisam uspio da napravim poen, da 0-0 da će onda ide, mislim, zato što je i svetsko ime i zato što je bio aktivniji. U takvim situacijama obično tako bio. Da, mislim, znao sam to, nije da se pomirio s time, ali jednostavno, kad sam vidio da ne mogu da napravim poen, niti, ali mi je bilo drago što ne može ni on meni. On je išao dalje? On je išao u finale, naravno, povukao mi u repasaž. To? Posle, tu dobio, ne znam, mislim da su bili Novozelanđanin i Japanac, tu je taj Japanac došao, radio sam s Japancem, prvi put radim s Japancima, generalno, oni su tradicionalna škola i s njima, znači, prvi put sam se susreo s njima s nekim Japancem u ringu i vidi se da je to njihovo, da baš znaju. Da su na svom terenu posvjeni. Da baš znaju šta rade. Ali generalno mislim... Jesi menjao neku taktiku, jesi bio drugačiji u odnosu na... Da jeste, generalno zna se da Japanci rade dosta pravolinijski i da se njima, na primjer, ako uđete u otvorenu, neću ja kažem tuču, zato što je malo grubo, ako uđete u pravolinijski s njim, da ste tu izgubili, zato što su brži i da imaju neki moment. Upravo se meni to desilo. Poveo sam 1-0, trudio sam se da ga šetam malo u kružno, da čekam neki moment, desilo se, poveo sam 1-0. Vodio sam cijel meč, stvarno sam bio, lepo sam psihički ušao, hteo sam tu medalju, mislim, ja ne znam da li znate, ali gubim te neke bronze, poče Lisabon, Evropsko prvenstvo, gubim za bronzu, Cirihu gubim za bronzu, gubim u Holandiji sam izgubio za bronzu na Premier ligi, u Finskoj smo izgubili ekipno, mislim nisam radio, bio sam izmjen, ali sam izgubio ponovo za bronzu na Evropskom seniorskom prvenstvu, hteo sam sad ovo, da to pređe na moju stranu, ali jednostavno neko odlučio da to ne treba, da će vreme i za to da probiješ, da. Već to se vrati i poveo sam 1-0 meče, hoću da gledam te snimke, nisam još gledao jer iz tih mečeva može dosta se nauči. Poveo sam 1-0 koliko se sećam, vodio sam negde pred kraj meča, on tu izjednačio, on imao dve zastavice, ja jednu, prihvatio sam upravo to što sam rekao, taj pravolinijski sudar s njima. Iz moje nekog ugla to je bio moj poen, ali sudije su odlučile tako, 1-1. I onda je bilo, znao sam, ako idem na izglašavanje, dobit će je domaćinje. Morao sam, uprihvatio sam borbu, isto je bilo... Na sve ili ništa. Za 2-1 u zastavicama i njegov poen, ja mislim da je bilo 6-7 sekundi pred kraja. Ali ste bili tu? Ma to je bilo, to su bile nijanse, mislim... Ne mogu da kažem da sam izgubio taj meč, da je mene neko dobio, da stvarno nisam imao rešenje. Ali jednostavno to je sport, to je vaš karate, to što u milisekundi odlučuju ko će da bude pobjednik. E sad, Uke, s obzirom da imaš mnogo, da si imao dosta nastupa, imam utisak da sazrevaš i da, na osnovu ove priče koje sad slušam o tebe, da je Japan potvrda tvog i onog dela koji u glavi proizvodiš, a i onog fizičkog dela. Imam utisak da si zadovoljan Japana? Zadovoljan sam.
Oste, iskreno, s obzirom na muke koje si imao pre toga. Iskreno ostaje ta neka žal za tom bronzom, da, ipak naći se na postolju na sredo Kinave, ipak čast. Ne, nema što tu šta da se dok priča. Si gledao, je ti palo na pamet, ja bi ovoga, ovoga ili ovoga i ovoga mogao bi da ih skinem? Pa, jel ti je krivo u takvim situacijama? Ovaj uzeo medalju, a ja sam mogao da ga... Pa generalno, na popiti se na postolje na takvom takvom sugestivno pitam, pretpostavljam da je tako. Morate da imate ozbiljan kvalitet. Znači, da. I borci koji su bili na postolju su sva svetska imena vrhunska. Tako da ne mogu da kažem, ej, dobio bi ovog, to je meč, to je nešto da. Novo i... Ali si tu sa njima, što je jako... Drago mi je da već sam počeo da budem tu sa njima i da već... Da ne respektujem nekog zato što imao neke medalje. Jesi čuo nešto za vreme mečeva? Pa jesam, čuo sam, mora da čujem. Mislim, sa strane se dosta bolje vidi, ali... U tim nekim situacijama, rekao sam, trenutak... Ti sam odlučuješ. Trenutak će da prelomi. Milisekunda odlučuje. Je li bilo još naših? Ne, samo sam ja bio u Srbiji. Samo ti? Da. Vuki, šta je ostalo do kraja? Decembar, pa, mislim, generalno ja smatram ovo kao početak sezone, jer se završio napokon. Ne, kalendarski pitam, do kraja godine. Da, do kraja godine. Iskreno mislim da ništa, ne, možda neki turnir ovde u Srbiji, ali posle me čeka ozbiljna priča, jer se spremamo od sledećeg godine i evropsko i svetsko, senjorsko. Kad će biti? Mislim da je maja u Montpellieru evropsko, a u Lincu je svetsko... Mislim da nekad novembar, nije ni bitno, to je daleko. Tako da mislim da je vreme da se tu sklope ne, kockice. Da, Neša mi je poslao jednu sliku, slikao te kraj onog rolapa Tokio. Da. Tako da ima tu simbolike. Pa iskreno ne bih volio o tome da pričam, zato što još uvijek zvanično nismo ušli u program olimpijskih igara. Da, ali se već ne javlje. Ali mislim da je to... Ajde da ne uročim, već rešena stvar i ako to bude, to će se odlučiti za vreme novih olimpijskih igara 2016. u Riju i tu će se donese konačna odluka da li će ući ili ne. Pa, ne znam, to je san svakog sportista. Naročito nas karatista koji smo toliko godina nekako, pa onako omalovažavani i nepoštovani zato što nismo olimpijski sport, još ima 1000 tih nekih federacija svetskih prvaka. Pa, tako da bi se tu dosta stvari iskristalisalo i, mislim, moram da kažem da bi se to podiglo na mnogo veći nivo. Da. Ali, mislim, vredi sanjati tako nešto. Ja moram priznati da su ti moje emocije, moja slabost, da te znam od malena i da me uznemiriš veoma često. Bilo je različitih detalja. Evo šta me interesuje. Ti si dobar sin, ti si dobar momak, ja znam tvoje roditelje, divne ljude, znam tvoju sestru. Koliko ti nedostaje, ti mnogo sebe daješ karateu, koliko ti nedostaju mama, tata, pirotska atmosfera, ručak, subota, nedelja, koliko si sam u odnosu na njih i u kojoj meri uspevaš da to, na koji način se hraniš tom porodičnom atmosferom, čuvete se, malo se viđate, pa, hoću da uđem u onaj deo Ukija kao jednog dobrog dečka, finog sina, studenta koji ipak bez obzira na taj Japan, kad dođe kući tu mu je najlepše. Pa jeste, generalno, ne znam šta da kažem, zato što sam ja od malena tako negde na tim nekim pripremama, takmičenjima, tako smo se nekako navikli. Svi, ali mislim, biti kući je nešto najlepše na svetu, zato što ono, jednostavno ste kući, ono, rođeni ste tu i tako, ali mislim da sam mlad i da imam energije i snage da izguram sve do kraja. Jel osjetiš nekad emociju da ti je žao, kako bi volio da sam malo kući? Pa fali mi kuće, mislim, generalno kući su okruženi ste ljudima koje poznate, drugari, koje spoznaju grad. I kojima vi nemate uopšte potrebe da objašnjavate neke stvari, da crpite svoju energiju. Mislim, to je banalan primer. Ima i tu 1000 stvari koje su zbog toga bolje, ali generalno život je to i morate da se suočite s tim kako vas nanese. Mislim, svako može da izabere svoj put. Ja sam izabrao neki malo
Pa ne znam, neću da kažem teži put, ali malo uzbudljivi put. Ali taj put nosi to, tako da ova moja emocija u stvari je samo jedan detalj. Inače, tvoj život je dosta surov, da tako kažem, zahtevan i ta emocija mama, tata, pretpostavljam da je savladavaš na neki način. Apsolutno, mislim, ja sam imao problema s tim relacijom mama, tata, otprilike u 7. godini. Posle toga, kad su me poslali, to seća moje prve pripreme, mislim, sam imao 6-7 godina, onda sam plakao otprilike svaki dan, moji su me pustili, tata je po tom pitanju malo spartanac. I, a to jeste, da. Da, i onda, ono, prođe jedan, dva put, tri put i navikne se čovjek, jer, ono, dobro, neću uvijek biti mama i tate za vas, yes, morate se boriti, imam, već imam 21 godinu i to su ozbiljne godine, mislim, nema šta to dobro, sad. Dobro, te previše nema. Previše jest. Si u nekom drugom svetu. Jeste, mislim da je iskreno njima gore. Jeste. Da, zato što su oni tu, a ja malo sam nekom... Ja znam šta oni misle, zato te to pitam kao roditelj. Vraćaš se i fakultet i stoji na glavi? Pa dobro. Ima li vremena za to? Treće godina sam, očistio sam dve godine. Zadovoljan? Pa zadovoljan sam stvarno, mislim, kada to radim u naletima nekim, kad sam na treninzima, u sportu, onda nemam vremena za fakultet, onda kad se malo oslabi ta neka situacija, onda nagazim fakultet nenormalno i tako držim taj neki balans. Ima li vremena za Beograd? Pa, zavisi šta podrazumijete za Beograd. Pa, da se malo izađe, se opustiš, pa, da odeš u pozorište, da... Naravno. Ima vremena. Pa, ima. Neću za sve... o devojkama pitam, ali pretpostavljam da je sve to zajednička neka priča. Pa jest, jest. Ima gitara, nosiš gitaru sa sobom. Da, naravno. Ima vremena za sve, dan ima 24 sata. Tako je, dugačak je dan. Da. Danas putuješ? Da, idem dalje, moram dalje. Još si u nekoj transformaciji? Čim budeš stigao u Beograd, pretpostavljam da spavaš još? Pa neću, mislim, moram... Čekate Beograd? Pa da. Dobro, uke. Hvala ti lepo. Drago mi je bilo da smo seli malo se ispričamo. Evo, pružem ti ruku. Hvala ti, Kenešo. Pa se nadam da tamo u januar mesecu, kad bude ona akcija, neću da otvaram priču, ali nadam se da će naći vremena da se pojaviš. Uložit ću sve svoje napore da se nađem tu, ali vidite kako. Razumeo sam da, relacijama, tako da... Razumeo sam da će 2016. biti još teže od ove... Pa još teže, ali nadam se kad prođe da će biti onako neko najslađe. Evo da budem prvi koji će ti poželiti uspeh u 2016. Znaš ono, neka se sve ostvari. Hvala. I ovi koje si gledao na pobjedničkom postolju da budu dole, a ti da budeš gore. Daće Bog, hvala. Daće Bog. Uki, srećno. Hvala.